Da vas pozdravim na početku, da vam kažem da ćemo danas snimiti jedan veoma zanimljiv, nadam se ne dugačak video, zbog toga ostanite do kraja sa mnom, subscribeujte moj YouTube kanal, šerujte, lajkujte itd. Ovaj video isto veoma će biti zanimljiv iz razloga što će jedan od vas postati vlasnik od stvari o kojoj budemo danas pričali. Zbog toga je veoma bitno ostanite samo do kraja ovog videa gdje ću vam objasniti sve kako, šta i na koji način. Naime, danas pričamo o bežičnim slušalicama, popularnim earbudovima. Ja sam neki dan razmišljao da li da uzmem jedne koje proizvodi Apple, da li da uzmem Samsung, da li da uzmem, vidio sam da je Google predstavio najnovije. Ali odlučio sam se, mislim kad sam otišao na sajtove da provjerim koje su cijene svih tih slušalica, bežičnih slušalica, primetio sam da su cijene veoma zanimljive. Evo na primjer, za Samsungove slušalice, otvorio sam website na mom telefonu, bi trebali da platite 179 funti, to vam je otprilike nekih 180 recimo eura. I onda sam ja razmišljao da je najbolja opcija za mene da pokušam da kupim nešto jeftinije i što mislim da u suštini ne bi trebalo da bude puno lošije. Zbog toga sam se odlučio da kupim ne jedne, ne dvoje, nego sam odlučio da kupim troje bežične slušalice. Sve linkove možete vidjeti dole u opisu ovog videa. U slučaju da me gledate u Velikoj Britaniji ili u nekim zemljama okolo, možete da kliknete na link ispod i da kupite ovo što, ukoliko vam se svidi ovo što budemo testirali. Vjerujem da slične modele možete kupiti i vi u vašim zemljama malo odakle me gledali. I ajde vam pokažem. Ovo su moje slušalice. Mislim moje. Ove sam prve kupio i ove sam već testirao. U kom smislu testirao? Nosio sam ih par dana, slušao sam muziku na raznim mjestima, dok sam hodao, dok sam radio ovo ili ono, nebitno. U suštini, koristio sam ih prilično dugo. Vidjet ćete, sve ove tri futrole za nošenje ovih slušalica imaju u suštini jednu te istu stvar, a to imaju svjetlo ovo, imaju touch senzor, što je veoma zanimljivo. I što je najzanimljivije, pokazujem koliko je procenata napunjena sama kutija za nošenje ovih slušalica. Znači, u svakom momentu možete da znate koliko, da li treba da punite kutiju ili ne treba da punite slušalicu. Da li je to slučaj sa Samsungovim ili Appleovim, nisam siguran, ali sam siguran da Samsungove i Appleove možete da povežete na svoje mobilne telefone i da ih podešavate zvuk, da li ćete imati, nemam pojma, više basa, da menjate ovo, da menjate ono, ali u suštini, kad jednom podesite, ja vjerujem da nećete toliko često da menjati i zbog toga ne znam da li vam je bitno toliko da imate te opcije na svom mobilnom telefonu, odnosno prilikom korištenja samih bežičnih slušalica. Šta je bilo najbitnije za mene? Mislim, ja kad sam kupio ove slušalice nisam mogao da izaberem da vidim kako one stoje u ušima, da li imaju jačinu, da li nemaju jačinu. Jednostavno, išao sam na neke jeftinije opcije. Svaka od ove slušalica koštaju ne više od 35 funti, to je otprilike nekih 40 eura. Tako da sam sve skupa, znači tri para slušalica sam kupio i platio manje nego što bi platio jedne Samsungove. Zašto Samsungove? Zato što koristim Samsungov telefon i mislim da bi bilo to najbolje. Ali u suštini nisam kupio, odlučio sam se za kupovinu ovih jeftinijih verzija. E sad, ove sve verzije dolaze sa istim stvarima. To je kutija za punjenje, dodatni oni umeci za uši ukoliko imate u kojem treba veći ili manji, nebitno sada, ne znam kako se zovu. Dobijete kabel za punjenje i dobijete neka uputstva ili šta već. Da stavim ove slušalice i da vam pokažem kako one u suštini izgledaju, jer mislim da je, po meni, mislim da je to jedna od bitnijih stvari kod kupovine samih slušalica, da one
ne izgledaju glomazno i da kad stavite slušalice da ne izgledate kao da imate, nemam pojma, neke ogromne stvari u ušima i da vam svako zagleda šta u stvari imate u ušima. I mislim, video sam u suštini, verujem da su i to neke kineske proizvođači, da imate one kao neke stvari vise iz ušiju i tako dalje, slične onim Apple-ovim, ali Apple-ove su mnogo manje i verovatno su i bolje dizajnirane ili šta već. Evo sad, pogledajte kako ove slušalice izgledaju u ušima. Sasvim pristojno i otprilike imaju touch screen koji, koji možete dodirujete, da uključujete, isključujete, pauzirate. I čak sam pokušao da, znači da gledate YouTube video, prilikom dodira zaustavite video, prilikom ponovog dodira pokrenete ponovo video i to mi je super. Zvuk, e sad, ne mogu da vam kažem da je zvuk, da sam poredio zvuk sa ostalim proizvođačima, jer nisam poredio, jer nemam ostale slušalice, nego imam samo ove koje sam kupio jeftinije i koje su za mene sasvim ok. Znači, nisam poredio zvuk na Samsungovih, na Samsungovim, na Apple-ovim ili nešto slično. Jednostavno, ove imaju prilično dobar zvuk. Ništa loši zvuk od slušalica koje dobijete uz mobilne telefone. Pričam konkretno za Samsung mobilne telefone koji imaju ok slušalice i koje su prilično dobre kvalitete. Da li su JBL ili tako nešto, nemojte me držati za reč, ali u suštini dobijete slušalice u sam telefon, naravno. E sad, šta je bitno većini ljudi? To je bitno i sama ova kutijica. Vidio sam mnogi ljudi koji testiraju na YouTube-u slušalice, bitno im je kako se zatvara, odnosno otvara kutija. Evo, pa ajde i mi to uradimo. Znači, bitno je da ima onaj zvuk. Mislim, ništa loše, ništa dobro. Normalno. Znači, ovo su moje prve slušalice koje ćemo testirati. Mislim, koje smo testirali, ali smo testirali. Ajde vam kažem u stvari šta sama kutija sadrži. Kaže, bežične slušalice sa touch kontrolom, stereo zvuk. E sad, ali piše koliko traje baterija. Evo, punjenje otprilike 45 minuta od 0 do 100. 6 sati traje otprilike baterija. I to je otprilike najbitnije za ove slušalice. Neću ulaziti puno detalja, ovo su jeftine slušalice koje su, ponavljam, sasvim pristojne i ništa vam bolje ne treba od ovoga. Nemojte da bacate pare na one skupe slušalice. Drugi par slušalica koje imamo ovdje su, evo, kutica je vrhunski dizajnirana. Ima isto ono u suštini unutra sve što bi trebalo da ima, kao što rekoh. Svi imaju tip C unjač, ne znam li vidite. E, ove slušalice isto imaju pokazatelj koliko procenata su napunjene same sama kutija. Mislim, kutija, ova baterija se nalazi u samoj kutiji za punjenje slušalica. Puni se na taj način što imate ove metalne pinove na samim slušalicama, metalne pinove u samoj kutiji i na taj način, znači, samo ubacite jer imaju magnet u suštini u kutiji koji zadržava te slušalice. Ove slušalice su malo veći dimenzija. Znači, ove možda budu onako malo štrče, pa i ne baš. Lepo su dizajnirane, vjerovatno. Ali ja u suštini ne volim slušalice koje mnogo štrče iza ušiju. I zanimljivo za ove slušalice isto je to što nemaju touch kontrolu, nego imaju kao dugme koje možete da pritisnete, koje može da se pritiska i na taj fazon radi. Da li je to bolje ili ne, nemam pojma, ali u suštini probao sam i ove slušalice da slušam nekih sat, dva vremena. I mislim da je puno bolje da imate ovaj, da nije touch, nego da je na dodir, kako da kažem, kao dugme da morate da pritisnete. Iz razloga što kad god sam vadio ove moje slušalice iz ušiju ili kad sam ih stavljao, oni su se konektovali, diskonektovali i tako dalje. Daj da vratimo ove slušalice na mjesto gdje su bile i da vam pokažem ove treće slušalice. Samo da vratimo kutiju.
Treće slušalice su, ovo su slušalice koje će biti vaše. Šta se nalazi u samoj kutiji? U samoj kutiji nalazi se uputstva za korišćenje, nalaze se same slušalice, kablovi za punjenje, nalazi se kutija za punjenje. Najzanimljivije na ovim slušalicama je to što imate, što možete da punite, recimo, svoj mobilni telefon preko ovih slušalica. Znači, priključite samo USB kabel na same slušalice. U suštini, ove slušalice neću da ih stavljam u uši, neću ništa da radim s njima, jednostavno ću da ih spakujem ovako i da vam pošaljem ovako zapakovane. Ove slušalice su zanimljive po tome dobro, kažu da imaju ogromnu bateriju. E sad, mislim, pokušao sam naći specifikaciju, ali otprilike se da se radi o slušalicama koje imaju, koje mogu da izdrže oko nekih 12 sati baterija. E sad, kako ćemo raditi ovaj giveaway i ko će dobiti ove slušalice? Evo, danas je 5. august 2020. godine. Ajde ovu nagradnu igru igramo do nekih 10 dana. Ja nemam puno subscribera, nemam puno ljudi koji gledaju moje videe. Zbog toga jednostavno ajde da uradimo na 10 dana. Bitno je da ste subscriber, naravno, da lajkujete moje video, recimo šerujete moje video na neku od svojih mobilnih platformi, odnosno platformi tipa Facebook ili Instagram ili tako nešto. I bitno je da mi ostavite komentar ispod videa i da napišete zašto mislite vi da trebate dobiti ove slušalice i koji je razlog da imate ove slušalice. Velika je verovatnoća da većina od vas neće gledati ovaj video do kraja. Zbog toga je velika verovatnoća da baš ti koji gledaš ovaj video trenutno dobiješ ove slušalice. Ja živim u Velikoj Britaniji. Nakon što napišete komentare ispod mog videa, ja ću vas kontaktirati. Ukoliko želite mi ostaviti adresu, ok. Ukoliko ne želite, ne želite. Ili kako god se dogovorim da vam pošaljem slušalice, ali nemoj da vodite računa. Znači, slušalice ću poslati posle 15. augusta kad ću i završiti ovu nagradnu igru. Znači, kao što rekoh, pratite ove procedure kao što smo se dogovorili za Facebook, za nagradnu igru. Znači, subscribe, share, like i napišite komentar zašto baš vi bi trebali da imate ove slušalice. Znači, napišite dole ispod videa. Rekao sam u mom prethodnom videu, gdje smo snimali video vezano za gimbal, da ću otvoriti još veću nagradnu igru, gdje imam neke sponzore ugovorene, ali poenta je što nemam dovoljno subscribera i tako da će taj ugovor sa ljudima kojima sam se dogovorio početi da vredi tek onda kad dobijem određeni broj subscribera. Tad ćemo igrati nagradnu igru na taj način što će nagradu dobiti. Znači, ukoliko vi predložite nekome da gleda moj video, ja izaberem tu osobu koju ste vi predložili i ta osoba mi kaže Pero Perić mi je predložio. Znači, Pero Perić će dobiti glavnu nagradu, a ova druga osoba će dobiti utešnu nagradu. To je iz velike zahvalnosti svima onima koji me redovno prate. Vama hvala svima još jedan za gledanje. Subscribeujte moj YouTube kanal. Igrajte ovu nagradnu igru i 15. augusta ću vam objaviti na mom ispod ovog videa ko je dobio nagradu. Znači, nagrada još jednom ove wireless slušalice. Cena im je oko nekih, koliko sam tačno platio? Platio sam 34,99, 35 funti. Ja mislim sam platio ove slušalice. Znači, to je otprilike nekih 40 eura. Mislim da je ok nagrada, ja se izvinjam što nemam nešto bolje, nešto veće, ali u suštini ja ne dobijam još uvek ni sponzore, ni ništa. Znači, ja moram da kupujem sve moje stvari. Vama hvala velika, subscribeujte i vidimo se u narednom videu. Hvala vam.